Ovo je opasni policajac, od kog mora da pobegnem? Policajac je ispred i ja sad sa svojom drugaricom. Alo, bežimo iz zatvora zajedno, ljudi. Ovo je sad malo strašno, prati me, znam tačno gde treba da idem. Znači, kao što vidite, imamo strelice na podu koje nam pomažu da pobegnemo iz zatvora, ali ovaj lik ne sme da nas vidi. Čekaj, gde? Okej, nema ga. Ljudi, obavezno gledajte da vidite da li ću uspeti da pobegnem na kraju videa, tako da budite sa mnom, molim vas. O, treba da udarimo ovo. I... yes, uništio sam ga. Ovdje imamo dve osobe koje sada beže iz zatvora. Okej. Ćao ljudi, ova devojka izgleda kao da se zove Sara. Ajde, bežimo. Okej, ljudi. Ja prvi put ovo igram i nemam pojma kako tačno treba da se pobegne. Ej, evo još jedna devojčica ovdje. Jel moguće, sve devojke beže iz zatvora. Oh my god. Okej, vedi, umro sam. Moram samo da se fokusiram da ne padnem, zato što je prilično teško, jer su jako, teški skokovi. Okej, mislim da sam sad na pravom mestu i da treba da skočim dole. Oh my god, gde se sad nalazim? Ne, evo ga on ovde. Ljudi, ja mislim da treba da sačekamo da se ono pomeri malo i onda da prođemo. Ne, video me. Ček, šta sam? Mislim da moram da pobegnem od njega. Ne, nemoj da me uhvatiš. Uhvatio me je. Moram da se potrudim da me ne vidi. Okej, sačekat ćemo da se okrene. Ljudi, ovo je bukvalno bežanje iz zatvora u starom životu. Ne, skonto me. Moramo da pobegnemo, ljudi, znači samo brzo. Pogledajte, on je tačno iza mene trenutno. Okej. Treba da idemo ovdje gdje piše strelica. I da li ćemo uspjeti? Samo treba da skočim ovdje gore. Yes, uspio sam. On je sad previše debel i ne može da se popne ovdje. Tako ti treba, glupane. Okej. Ne, uzmalo da padnem. Koliko mi se čini treba da pređem do ovog ventilatora ovdje. Tako da, ljudi, hajde sa mnom. Idemo da iskočimo odavde. Čekaj, ne. Neko treba da klikne ovo dugme. Sad moram da skočim dole da bi kliknuo dugme da otvorim. Pogledajte da je povezano s ovom. Ne! Okej, samo da me ne vidi. Ne, nije me video. Kliknuo sam sad dugme. Okej, idemo sad svi gore. Samo da neko ne klikne da ugasi. Znao sam da se treba nešto da uradi pre toga. Evo ga, sad su vrata otvorena, ljudi, samo da ih neko ne zatvori. I evo ga, to je to. Prešao sam, nice. Sad treba da siđemo dole, koliko mi se čini. Onda smo u WC-u. Samo da vidimo da li je on tu negde. Definitivno nije, znači samo treba da prođemo kroz ova vrata. Ja ne mogu da verujem, ja bukvalno bežim iz zatvora. Čekaj, tu ne može se proći. Ej, vidi ovo, treba da otvorimo. Svaki od ovih ima nešto. A, fuj, ovdje se neko kakio, nije pustio vodu. Okej, skačemo u ovu rupu ovdje. Šta se dešava ovdje? Pogledajte, pala je WC šolja u pakao. Ja se ne šalim. Čini mi se da treba da pređemo ovaj pakao sad prije nego što me uhvati glupan koji čuva ceo zatvor, da čuje čuvar, ljudi. Bežimo zajedno. Ovo je najteži deo, što ne sad upadnem u lavu. I šta biste dali uspjeti? Jes, uspio sam, ovo puca sve, ne mogu se vratiti nazad sad. Okej, mislim da treba da prođe kroz ova vrata ovdje. Oh my god, ovo postaje malo creepy. Pao sam. Ljudi, sad svi koji gledate, izoništavajte like, jer ko to ne uradi? Uhapsit će ga policija, ali u stvarnom životu. Zato ostavite like, ako ne želite da budete kao ja u zatvoru u ovom Robloxu, ljudi. I to je to, prešao sam i ovaj deo. Čekaj, gdje sad radim? Idemo levo. Jeste vidjeli ovo? Ček. Zašto je odjednom došla? Okej, definitivno ne treba ovdje da se ide. Ne, gurno će me. Treba da pređem. Zdao sam. Pogledajte, sad je lopta taman prošla i ja bi sad trebao da krenem. Sad čekaj ću da prođe ova lopta i sad krećemo. Brzo. Znači sad moram da pređem pre nego što dođe druga lopta, ljudi. I ne, neću stići. Nisam stigao. Čekaj, gde treba da ide? Možda ne treba tu uopšte. Jasno mi je šta tačno treba da uradim. Znači samo treba da stanem ovdje i da sačekam da prođe lopta i onda samo da odemo do drugog dela. Jako sam bio glup. Sad idemo do ovog dela i onda ćemo završiti brzo. Samo da ne krene lopta i... Okej, uspio sam, to je to. Samo sačekajte sekund i sad idemo do ove ovdje rupe. I tu smo bukvalno završili onda. Yes, evo ga. Tu su verne vide ljudi preko kojih treba da se mopta. Policajci ovdje, pogledajte ga istad. Čekaj. Sad moram da se fokusiram. Desno su ćelije, levo. Krenite sa mnom ljudi. Znači moram da pomognem pre nego što me on uzme. Ne. Uhvatio me. Treba samo da kliknem ovaj ovdje deo. Baš tu gdje sam bio. Mora da bude 1 od 1. Čekaj. I tu je to, zvrteo sam ga. Ne. Uhvatio me. Ali sam kliknuo, to je bitno. Sad su mi se otvorene vrata iza njega. Vidite da su otvorena. Ja ću sad njega da zezam, ljudi. Neka ide ovdje okolo. I neće mi uhvatiti sad. Jako mi je blizu. Oh my god. Yes, uspio sam. Ljudi, ovo je bilo toliko blizu. Znači, ne mogu da verujem. Bio mi je bukvalno jedan korak od mene. Ali sad treba se popnem uz ove židovske stepenice ovdje. I evo nas na gornjem dijelu. Čekaj, gdje smo sad uopšte? Stani malo. Treba da kliknem ovdje respawn. Ne, definitivno nije to. Mislim da treba da povučemo ovo ovdje i onda... Ej, to da se podiglo. Ček, šta? Mislim da se treba da stanem na to. Mislim da se treba da stanem na ovo gore da me podigne. Čekaj. Ako kliknem ovo dugme... Okej, jasno mi je. Znači sad samo treba da povučem ovo i podići će me. Yes, to je to, podiže nas ovaj lift, ljudi. Ovo postaje ekstremno zanimljivo, znači polako bežimo iz zatvora. Znači,
Imamo levo trening za security, desno je kafeterija. Gde biste vi otišli? Mislim da treba ovdje. Ne zaboravite da 9. decembra izlazi rok čokolada. Ovo prvi put vidite samo ako ste živjeli ispod kamena. Obavezno pogledajte ovaj video. Rock Family jedina porodica koja će imati bukvalno čokoladu. Imaćemo mlečnu i lešnik. 9. decembra u 20:00 izlazi na Rock Family shopu i također ćete moći da kupite u Dis radnjama. Širom Srbije, tako da možete svuda kupiti. A na isti dan izlazi i Duks koji sije u mraku. To će naravno biti na shopu sa čokoladom. Šta si ako kliknem ovo dugme ovdje? Jel dobijem nešto? Ej, dobio sam neku energiju, pogledajte ovo. O, what? Jeste vidjeli brzinu? Samo nisam znao da će to dobiti. Yes, sad sam prebrz i sad možemo da pređemo ovo bukvalno u 2 koraka. I ovo izgleda jako zanimljivo. Okej, okej, samo ne sad ne padne. Pao sam, jel moguće? Mnogo se teško krećete kada ovako idete brzo. Jer previše je čudno. Vidite ovo, znači bukvalno idem kao najbrži čovjek na svetu. Okej, samo treba se fokusiram. Treba da pređemo ceo ovaj parkur. Ja mislim da smo sad na pola. Šta je ovo ovde? Okej, ovde, dobro. Idemo ovde i ovde. Yes, prešao sam. Znate koliko je ovo teško? Znači, ne mogu da verujem da sam ispravo prešao. Okej. Imamo 2 mrtavine ovde. I mislim da smo sad... Ovde je storage room kao tu drže stvari. Ne znam samo što radi ovo dugme ovde. Okej. Ej, vidi ovo. Znači, možemo da nosimo... Možemo da nosimo mrtavine, vjerovatno do neke rupe. Čekaj. Ili vidite isto što i ja, kamera je ovde. Samo da me ne vidi kamera, ljudi. Ej, evo ga, to je to. Samo treba se popnemo ovako gore i da kliknemo sad ovo. E, kako ne radi, jel moguće? To je to, otvorio sam putić, ali ne znam kako da se popnem gore. Mislim da ću sad moći. Yes, uspio sam, ljudi, to je to. Znači, uhvatio sam se za mrtavine gore i sad smo do sljedećeg putića. Ček, šta je ovo? Došao sam skroz ovde do ivice kao što vidite i... O, kromad je ovaj deo. Dobro, mislim da moram da se jako fokusiram zato što je ovde bukvalno sad vetar. Jako me gura, ne znam da li vidite. Evo ga, još samo malo i to je to. Ljudi, vi morate postati deo Rock Fama, zato što smo vi jedina porodica trenutno na YouTube-u, naravno na našim prostorima. Ko ima čokoladu, to nema bukvalo niko. Tako da bolje kliknite to subscribe dugme, da budete deo najveće porodice. Okej, idemo sad ovdje gore. Okej, pao sam. Ne. Jel moguće, pao sam na cev i onda sam pao sa cevi. Kada skočimo ovdje, okej. Pa ovdje i evo ga, oh my god. Close the valves. A, treba da zatvorimo ovo što duva. Čekaj, kako? Jasno mi je. Okej, treba da dođemo ovdje gore i da kliknemo ovo dugme. Jesu zatvoreni? Jesu, okej. Sad treba ovaj dole vidjeti, još ima crveno dugme ovdje. Znači, na svakom mjestu treba da ih zatvorimo. I klik, to je to. Tu smo zatvorili i jedan tamo još jedan. Ljudi, ja lato sam pešim iz zatvora, mislim da smo jako blizu. Okej, zatvorili smo to sad i šta onda? Gdje onda treba da idem? Evo, zatvorio sam gospodine, ti ne moraš ništa da radiš, glup si. Vidim prolaz ovdje dole, pogledajte ga. Umro sam, ne sam da skočim sa tebi, sine. Mogu ja ovdje da skočim? Ne mogu. Ali zato mogu da se popnem ovdje gore, pa onda da dođem tu. Oh my god, ovo zapravo sad nije uopšte toliko lako. Evo nas do ovog ovdje prolaza, ljudi. Ja mislim da se sad jako bližimo kraju. Ne znam tačno gdje se trenutno nalazim, jer prvi put bežem iz ovog zatvora, ali ovdje ima džinovski ventilator koji treba... Oh my god, ovo zapravo uopšte nije lako. A, znao sam da ću pasti. Ne mogu uopšte da se zaustavim, vidite šta je poenta. Moram da skočim na tačan moment. Okej, gdje sam? Dobro, sve me gura, znači non stop me gura ovo. Jako je teško, ljudi, jer morate brzo da razmišljate. Okej. Znači non stop te gura ovaj ventilator i ne možda staneš. Nisam uspio. Jesam, znate koliko je ovo bilo preteško, ne mogu da vam objasnim. Idemo sad ovde, sad isto je ovaj ventilator, ali da se odgura na gore. Oh my god, letimo upravo. Jasno mi je, treba da odem ovde i tu, u ovu rupu. Okej, ljudi, šta se dešava trenutno? Jesmo... Ne, ovdje je kuvar. Čekaj, moram da skontak da treba da odem. Pogledajte kuvara ovdje. Znači on sad ne sad da uhvati, a ja treba da idem u food zonu. Treba da idem u food zonu i treba da ga upucam. Ostanite sa mnom sad jer trenutno smo bukvalno na najtežem delu. Ne, udario me sa nečim što će da me uspori. Mislim da treba da uzem ovo ovdje sa čime ću da ga pucam. Yes, uzeo sam, kako sad da ga pucam? Ne, uhvatit će me. Evo ga, to je to, skontao sam, ljudi. Znači samo treba da ga pucam ovako sa hranom. On se ovdje sad zaglavio i vidite ovo zeleno, to je njegov health. Moram samo da odem ovdje iza. Neću samo da zapadem ovdje negdje jer ću se tu tako zaglaviti. Tako da, ej, on se sad zaglavio, tako da mogu da ga pucam. Ne, to je to. Ostalo mu je pola hita, ljudi, pogledajte ovo. Yes, još jako malo, crveno mu je boja. Ajde, yes, još jedan hit, to je to. Upucali smo ga, ljudi. Eksplodirao je, čekaj, šta sad, mislim da mi se otvorio ovaj putić. Ljudi, ovo postaje ekstremno zanimljivo. Nisam znao da će morati da upucam u kubera hranom. Ovo je presmešno već. Dobro, šta se desi kad skočim ovdje? Šta je ovo? Neki džinovski tobogan. O, gde me lasira? Šta se desilo upravo, ljudi? Okej, lasiran sam negde. Definitivno treba gore da se popne nekako. Vidite gore, exit. Jel vidite gore da piše exit? Yes, ovdje su mrtavine, to mi je sad jasno. Treba da se samo popnem gore i...
Da li je to kraj? Ne, nije još. Vat. Čekaj. Ovdje smo. Nije još uvijek kraj. Ja sam mislio da smo završili. A, ovo su laseri koji će me ubiti, tako da moram da se bukvalno provučem kroz lasere bez da me ubije. Sad sam ekstra mala figurica, tako mi je lakše da se vidim, da odzumiram što više. I posljednji laser je gore. Da li sam ja to uspio? Ne, nisam još. Use metal planks to get across. Moram izgleda da se poptem gore i da uzmem. A, okej. Okay. Znači možemo da uzmemo ove ovdje kao police, tako bi ih ja nazvao, ne znam tačno kako da ih nazovem. A, pao je. Ne. Moram da stavim ovako. Čekaj. Ovako. Zrne, tako je, ok, i treba da uzem još jedan, ovde ovako, to je to, i još jedan je ostao koji treba da uzem od ozgo. Idemo ovde, vamo, i poslednji korak, bam, mislim da ću uspeti ljudi, znači ne znam da li je ovo uopšte kraj, ali sad ću vidimo. Oh my god, šta je ovo, pogledajte ovo, sad treba da upucam najvećeg lika na svetu, pogledajte vi koliki je on, moram da se jako dobro fokusiram sad, i on mene možda puca, what, samo polako, on mene puca, ne, nećeš više, ubio sam u jednu stranu, znači desna strana mu je ubijena ljudi, samo polako, okej, ostalo mu je još malo desno, ja ću tebe da ubijem, još malo, yes! To je to ljudi, eksplodirao je. Oh my god, mislim da je to. Mislim da možemo da pobegnemo sa ovim autom. Čekaj, ne znam da vozim uopšte. Ušao sam u auto, pogledajte me. Bam, razbio sam vrata. Okej, idemo trenutno negdje, ne znam da li bežemo iz zatvora upravo, ali imamo neke strelice ovdje, samo ove pratite ljudi. Ovo je džinovska planina pored mene kao što vidite i čini mi se ovdje nerde vide za nešto. Tako da idemo tu gore. Oh my god, ovo je sad još malo creepy. Dobro, samo treba se fokusirati na svaki skok jer su malo teži skokovi. Pa zašto još uvijek mogu da pucam s ovim? To je to. Šta ti radiš ovdje? Lado sam ja sad postao policajac i završili smo. Kliknite gore na sljedeći Roblox video i ne zaboravite da čokolade izlaze 9. decembra.